veče. Hvala vam što ste tu sa nama ponovo. Večeras imamo sjajnog gosta, gitaristu koji je, malo pre sam mu rekao kad smo počeli priču, čuo sam za njega tako što su mi svi rekli, ako ti treba samuraj ili ninja da ti obavi bilo koji posao, znači bilo koju vrstu svirke, bilo koji žanr, zoveš Mladena Pecovića. Tako da sam ja tebe eto sad zvao u ovu emisiju da popričamo malo. Dobrodošao. Bojete, i kaži mi odmah, od početka, kako si ti kao klinac počeo da se baviš muzikom i zašto baš gitara? Prvo, hvala tebi i hvala kolegama koje su to rekli. To ja ne umem da primam komplimente, baš najbolje postidim se svaki put. Ali baš je lepo, jer te stvari baš volim. Volim, znaš, ono kao da je muzika, muzika, da se univerzalno volim Japan. Pa da, eto. Pazi, ja kad sam bio klinac, nisam znao da ću da se bavim ovim. Nije ono kao, fazonu, rodio sam se odmah kao... Mada imam par nekih fotki gdje su mi tutkali kao instrumenti, meni je to sve zanimalo, znaš, svi klinci lupaju šerpe, moje ćerkice lupaju šerpe, dobro, i žene i ja smo muzičari, pa je normalno da sviraju po cijel dan i pevaju, ajde. Hvala Bogu. Neke druge stvari su me zanimale kroz osnovu, ono kao... Sam se ložio, držao sam na jednoj strani sobe Michele Alboreta i... Ayrtona Senu, na drugoj Teslu i kao, mislim da sam imao Einsteina i Bora, tako ne. Ju, kakav spoj. Sjaj. Pa si kakav spoj, nevjerovatno. Da, sjaj. Niels Bohr i Ayrton Sena, kao, to jebate, znači, no idemo fuj. I tako sam odrastao u tom filmu skroz, napravio sam, ono, proračunavao sam aeroprofile, pa se, ono, Tero Kevu da me učin u aeroklub, pravio avione, rakete. Sam bio tvrdoglav malo, pa sam sam radio šeme, nisam ovo skidao. Sad opet, znaš, kao to je sve neko drugo vreme, da ti ne možeš da sad... Da. Ja ne mogu da zamislim vreme pre 5 godina kad nije bilo neta. Na telefonu, pa onda, a zamislim ono kada nije bilo interneta uopšte. To mi je već kao da juče bilo. Da. I kao ložio sam se na, ono, na kroserice, na pecanje i nauku i te stvari, ali zanimljiva mi je bila muzika, nije da nije, pazi. Sjećam se da sam strašno želao da sviram violinu, recimo. Prvi, drugi, osnovne, treći. Stefan Milenković je, mislim, stariji od nas. Ti si isto od 82. jel? Četvrti. Tu smo negdje. On je valjao 81. tako nešto. Tako nešto. Da, na TV-u sam bio oduševljen koliko je to do jaja meni bio. Koliko je mali stvarno brijao tada. Jeste. I baš sam bio u fazonu, hoću sviram violinu. I sad, pažu, Užice jeste Titov grad, to je Beli Medved nekako, ali nije to tamo toliko normalna stvar da ti vidiš violinu i da možeš da uđeš u rovnu kuću i da vidiš uopšte instrument uživo. Ja sam video jednom, negde, ono kad se bio klijen. Ok, evo, da sviram gitaru, to nije bilo zanimljivo. Meni je bilo interesantno, bio sam na svadbi negde, to su mi neka neotraumatičnija iskustva iz detinjstva. Odete na svadbu, ajde, udaje ti se tetka. Sediš ono, mogu da zamorim da vidim one tanjire sa onom kupusom. I tamo kada je spakao Hirošime. Dobro, danas ono, čak. Bila je svadba u turistu gde je gitarista imao strata sa američkom zastavom, sećam se. Ja sam odlepio, sam stao oko predbira, kao, o, što je ovo dobro. Ali mi, kao, jedino što me stvarno ložilo bilo to sa violinom, što nije bila opcija. E, onda sam ja dobio na poklon nekog, jednog tamo one sobi, nekog akustaru Ibanezovu, kao kopija Hummingbirda, jako dobra sprava, moram da sredim. I upisali su me na klasičnu gitaru. I to meni je bilo pakljeno dosadno. On sve što je mene zanimalo i ovaj govorio, idi kod Pere Ciganina, pa neka ti on pokazuje to. Sam ja sedeo kući, uzimao one rock pesmarice, nešto drndao, ali nije to to, nisam svirao uopšte. E, prava stvar je, u stvari, stric moj je muzičar, basista, to je dobar basista. Evo, kad uđem kod njega u sobu, kad odem kod Ćalete, sjećam se, on spava u 4 popodne, naravno, jer je negde zabavno ispred toga, ali u sobi stoji Yamahin bas neki i pojačalo, i ta soba miriše onako, znaš, na ono, što gore, onaj pertinak sa onog Trace Eliota. I to je meni nešto ludilo. U nekom trenutku, ja skontam da neki moj rođak, čiji ćale direktor rakete bio,
ima električnu gitaru, kao ajde da mi pozajmi, da se da uzem malo. Matori, to, taj, taj trenutak, ono kao, dođeš i otvaraš kofer, a unutra, ono kao... I svetlost pada na nju. Ne znam šta, kao i ono kao... Da. Znači, ono da. Kao sve kreće, da. Ono kao... Orkestr neki, ako... Da. Sija svetlost, njega nešto, neku magiju, ima nešto, vučete ima. Hondo Telecaster izgleda kao princeva gitara. Znaš, onaj žuti teča sa kornjača maskom. Ono. Da. Mnogo lepa stvar. I to sam je uzeo i to mi je uhvatilo. To sam sedeo kući i drndao, punk sam slušao mnogo. Pa sam bo to u muzički stup, naravno. Pa sam spalio srednje tonce jako brzo. Pa sam skontao, ako bocneš u mikrofonski ulaz, ili ako bocneš u ulaz za gramofon, pa ga otpanješ od daske, ono dobije distorziju. Dobije neki fuz grdni, pošto ga preoptuirati i spališ ga, naravno, opet popriješ. Naravno. I to je bilo jako zabavno, ja sam to drndao i posle u nekom trenutku sam dobio za 15. rođendan, mislim, dobio od Keve Telecastera u Marsoniju smo otišli, bili, tad je Squire bio samo u Koreji, nije bio u Kini, mislim, i kao teča neki, i to je i meni bilo ludilo potpuno, sedeo sam s njim po cijel dan i radio šta god. Negde u to vreme sam, smo se doselili za BG, za srednju moju. I uključim TV, Palma. Palma je puštala najbolju muziku na svetu. Svaku noć je išao ili Live at the Earls Court, ovaj Pink Floyd, ili Gary Moore Stockholm 87. Znači tamo imao sam neki video rekorder i kasete na koje sam hvatao šta bih uhvatio, jer to je bio način da nađeš muziku, ne možeš da doš na tube. Kao nego sediš i čekaš da puste pesmu, pa hvataš. Na radiju nema, kao toliko, a i ovdje imaju one spotove koji su do jaja bili. I u nekom trenutku čujem Still Got the Blues, kreće ono, prva tri tona, pa da, da, up, i kao, e, to je recimo meni glavni trenutak, gde je ono kao pre, gde, da, ono, da, da, gde sam ono kupljen za život, ono što kaže, znaš. I se je kao, koliko ono lepo zvuči, kako čovjek svira, kako peva na gitara, hoću ovo da radim, hoću da učinim da se ovo desi. Da. Da skontaš da je tu stvari prvi onaj pogon koji si osjetio da zaista želiš da radiš ovo, da je to ona stvar koju ne smeš da zaboraviš, to, zato yes. Jako ti je zgodno ovo pitanje. Znaš, ako i neko nije razmišljao, setit će se. Yes. Da je stvar sa kojom si krenuo i to je ona stvar koju treba čuvati. E, dalje sad ide kao klasika naša. Čekaj, ti si krenuo u srednju muzičku školu? Ja sam krenuo u Tesla. Kao što sam ti rekao, znaš, na osnovu sam bio taj naučni tip. U nekom trenutku su kompovi počeli da me zanimaju, pa sam ih nabavio komp, pa sam počeo da programiram, pa sam pisao viruse u assembleru. I bila ideja da dođem u Tesla, da upišem računare i kao da se bavim time. Bottom line je da sam ja više vremena provodio kući, sve više i više svirajući. Ono, klasika, ustaneš, sviraš, pokušavaš da shvatiš šta je akord, pa sad kao znaš oblike onih akorada i onih bareja, pa sad crtam neke kose linije, vadim uglove, zašto je šta, kako, znaš, ono, skontam uopšte odnose, kao, nego kontam, aha, ako ovde ide ovako, onda je to, ako ovde ide ukosa, ako je ovde ovo, ono, budalaštine, neke koje nemaju veze s mozgom. To je taj neki tvoj matematički mozak koji utiče na, da. To jer nima ko da mi pokaže, sede u kući, slušao muziku i svira ono što čuje. Kasnije sam slušao neki intervju sa Hosvortom gde priča istu priču, kao. Da. Znam kako se prave akordi, pa sam crto neke trouglove, kao. Geometrija, znači nisam jedini, dobro. A Hosvort isto imao malo tog matematičkog u sebi. A, da, i Hosvort isto mnogo voleo nauku. Pa da. I bio je fan ono, svih knjiga koje volim i tako dalje. I ti fizike i Star Treka i, e, pa da. I svega dalje. Duše nisam Trek nešto mnogo volao, zato što je onako, kao, ipak volim muziku i film. Da. To ne dozvoljava da mnogo, da mogu da volim Star Trek. Znači, Ingvi je bio jedan od tvojih prvih velikih uticaja. Da, prvo je Gary Moore, pa je posle došao, posle bio Ingvi. Kim Marcella sam mnogo voleo tada, isto on je opak svirač, niko ne pomisli na njega uopšte. Istina. I stvarno dešavao se, nisam nešto mnogo vremena provodio u školi. Dešava se i otpor. Imao sam neke svirke, čak neke od prvih svirki, ono, sa
sa njima nešto pokalo McDonald's, vidio sam neku fotku pre neki dan. Imao sam ozbiljne probleme u školi što sam u odboru. Imao sam pritužbe, imao sam smanjenje ocjene iz gladanja, imao sam svašta. E sad, kao i svaki ovaj pubertetlija, znaš kako reaguje pubertetlija kad ga pritisneš. Da. Majko, znaš, onako otprilike. I kao, znaš, onako sve više sam kontao da mi tu baš, kontao sam ja već tada da meni tu nije mjesto. Da. I zbog mindseta i zbog svega, način na koji se tu gradi sistem, potpuno mi ne odgovara, ja ne razmišljam u tom smjeru. Ja mogu da izvedem te stvari i mogu da iskontam, ali nikad neću razmišljati u tom smjeru. Bio sam dobar u tome, uglavnom, imao sam i situaciju da sam, to programiranje je bilo te peti čas, recimo petkom, kog sam beže redovno, imali smo jednog čoveka koji je dobar stručnjak u tomu i sad kapiram zašto je to uradio što je uradio, jer postoji način na koji se gradi sistem. E sad, postoji način na koji se tretiraju prosječni i na koji se tretiraju nadprosječni. Što u tom sistemu obrazovanja ti gradiš, škola je uvek vaspitno obrazovna ustanova. Ti gradiš ljude u školi. I to je jedan od najodgovornijih poslova, trebalo bi da bude plaćen tri puta više. Tako je. Da bi postojala konkurencija među prosvetnim radnicima, da bi ih bili bolji. Da bi proizveli bolje ljude i da bi se sve ovo promenilo. Dolazim ja kasnije na čas. Kontrolni zadatak iz programiranja, na pola časa ulazim unutra. Mogu da uđe, može, ajde, kao, mada nećeš ti će da uradiš. Na pola časa da programiraš. Da vidim što treba. Algoritam da pretraži ovo, izbaci ovo onda, onda okrene ovo tamo i uradi ovo. Dobro, dobro, dobro. Ajmo, evo ga. Ne valja. Kako ne valja, radi program, ja mogu napolje. Evo, završio sam zadatak. Ne, to nije rešenje. Kako nije rešenje, evo, ulazni, izlazni, to je to. Da, ali, ja nisam to tako predavao. To ne valja. Zašto ne valja? To je sad mene. Jasno, jasno, da, da. Ne valja, tvoj program, kaže, ima 17 linija, moj program ima 15 linija. Rekao, jel tako? Pa evo sad će moj program da ima tri reda. Evo sad ću da pustim moj program da se izvrti 10.000 puta i ja vaš. Evo moj, bzzt, evo vaš. Hoćemo na cigaru napolje. Marš kod psihologa, piskati materina. Znaš Vuka Pardjoskog? Da, da. Vuk je bio moj komšija i dobar drugar tada. Smo baš visili mnogo na Bežani. Upoznao se neki Ivanišović pokojni i Vuk mi je pokazao stvari koje ja nisam znao. Vuk mi je pokazao kako da vežbam, jer je bio kod Borka Mitića na časovima. I ovo što mu je Borko pričao, pokazao mi sve sekvence, linije, jakord. Nije znao mnogo oko teorije, nisu pričali, to su rokerske posle ipak. Ali oko tehnike sve što može da se zna na svetu i tačan pristup svemu tome sam dobio i ja sam to gulio. Već tada, ono, kao u trenutku kad su me izbacili, ja sam to gulio od jutra do mraka, bukvalno. I Vuk se isto ispisao iz škole, po nekim isto okolnostima, on je upisao nešto što bi šta bilo. Ono, kao. I Sale Sedlar mu je predložio da dođe u Stanković. I Vuk je kod Ače Karamarkovića i Vuk je meni isto kao zvao, dođi maturi, evo ti program, evo ti šta radimo tamo, evo otprilike ono Blue Bossa. Nađem profanku u komšiluku isto, Snežanu, koja me žena spremi za 6 mjeseci tako dobro, da ja prve 2 godine nisam ništa vežbao kad sam upisao. Nemoj zazati. Za 6 mjeseci odem i operem, znači i prijemni i sve. I kad sam ušao u Stanković maturi, kao ono, Harry Potter ulazi u Hogwarts, ono kao, kao njegova faca. Wow, letio sam da. Svuda, znaš, kao, što više znaš, to si više cool usput. Da. To je retka stvar u umetničkim školama, što si bolje, to je ona bolje. I među klincima isto. Tako je. Koga god da pitaš od profesora nešto, on je oduševljen što ga nešto pitaš. Srećan je da ti pokaže i hoće da ti pokaže. Rade mnogo zanimljivih stvari okolo, tamo sam bio do jaja, naravno, nikad nijedno sranje nisam napravio. Bio sam do jaja džak, dobio sam ono kao kačkete i knjige na kraju godine za primjer na vladanje. To odjednom, pazi. Znači, nije stvar u meni, stvar je u okruženju ili nema lošeg dela, ima samo, nema pogrešan zupčanik, ima pogrešan zupčanik u ovom menjaču.
Znaš, ovo je od Volkswagena, a ovo je Hondu, jebi ga cijelo. I tamo je bilo, Dača je, znaš, je sad o Dači, nemam dovoljno reći, hvale kakav je to tip. Prvo što je on izmislio ovaj posao koji ti ja radimo, jer on je bukvalno prvi session muzičar kao kod nas. I on je, Dača zna, Dača više zaboravio nego što svi mi znamo na svijetu. Dača zna stvari koje ne bi uopšte pretpostavio. On svira dobar komping, voli swing, voli Chet Atkinsa i to. I ja sad mogu voli Chet Atkinsa, to je onako esencijalna muzikalna muzika. Ali recimo, kad sam ja dolazio kod Dače sa pitanjima, Dače, zašto Holsford svira ovaj akord, kakav, koji je ovo akord, šta je ovo? Kaže, sine, nije to akord, nemoj da te lažu. Nego on uzme voicing i transponuje ga po svojoj sintetičkoj lestvici koju izmisli. I tako nastaju ti akordi. To su slučajna sazvučija kao što se događaju u polifonoj muzici na arzama. Kao kada uzmeš Baha i čitaš ono što nije na kecu i trojici, nego sa dvojki četvorki. To se događa na taj način. Potpuno drugačiji pristup ima. Modalna je muzika, ali nema ni akorde u tom smislu reči. To nisu akordi građeni ni po tercama ni po kvartama. To je nešto njegovo. A usput zvuči do jaja, tako da... Za razliku... Što je poenta? Što je poenta, znaš, kao, imaš mnogo ti te avantgardne muzike koje ne koriste to građu koju, ako se dobro potrudiš i slušaš jedan komad dve nedelje, ako nisi baš u tome, likovi koji su u tome to vole, ali ja to, većina tih stvari nije baš prijatno. Slažem se. Kao, ti odeš kod Dače koji ne svira Holsworta, ali odmah ti kaže o čemu se tu radi. Znači, kako svira petmetini? Petmetini svira kao Jim Hall, samo ubrzan. Znači, kao sve je... Nijednog momenta ne te ne forsira, nemoj da sviraš tako, nemoj ovo, nemoj ono. Jasno. Govori ti da nemoj sviraš tako kada radiš, kada razmišljaš na pogrešan način. Ali u esenciji je ono što on može da ti da i ono što i mene u stvari i zanimalo od uvek. A pomenuo se ti na početku, zato mi je drago što se to rekao. Jer... esencija muzike, znači muzika je muzika, stilovi ne postoje, veliki stilovi, mali ne postoje, to su samo stilovi. Sva muzika funkcioniše po istom principu, znači gde god da se nađeš, ono, u svemiru, kosmološke konstante su iste fizičke. Znači, svuda je brzina svetlosti ista, jebi ga, znači, kao, ne možeš ti tu da izmisliš drugu fiziku. Sve to funkcioniše na isti aršin, jer to je ono što on ispriča. Što znači da postoje neki univerzalni muzički jezik, je li tako? Ano. Sve funkcioniše na istu formu. Sad je samo, stil ti govori kao jezik, ono, portugalski, engleski, nemački, ali u suštini svi mi imamo, svi razmišljamo na isti način, svi govorimo rečenice koje imaju subjekat i objekat i predikat, znaš. Tako je. Nebitno koji je jezik, ono, princip je isti. Ti kad skontaš u stvari da treba naučiš prvo lice, drugo lice, treće lice, pomoćne glagole, kad naučiš prva dva jezika, ti posle toga svaki sledeći učiš za mjesec dana. Zato što znaš odmah sistem i znaš kuda da gledaš i samo popuniš frazama. Ono ostalo. To je ono što Dača priča i što Dača može da ti objasni. Ti si pokupio u stvari muziku od Dače, a tehniku od Borka. Pa sa raznih vesta, ali uslovno rečeno da. Da. To su neke osnovne linije stvari. Osnovne, da, da. Jer mora da postaviti neki sistem po kome to gradiš. Što se tiče tehnike, ta srednja muzička mi je, nemam dovoljno reći isto da ti opišem koliko mi je to značilo u životu i koliko sam ja iscedio iz nje. Jer osim onoga što se priča, ne postoji profan koga ja nisam zaista uhvatio na hodniku i vukao za rukav u nekom trenutku i postavljao razna pitanja. Recimo, uporedni klavir mi je koristio mnogo. Ne zato što sam naučio da sviram klavir, bio sam grozan, sam je mnogo žao zbog toga. Ono, fast forward to danas. Da. Kad treba nešto u studiju da se isprogramira, to je tu klavijatura, služim se ja sve tu u redu. A tebra kad treba neke klavijere odsvirati, ja to crtam, jebik. Na uporednom klaviru sam jednom došao sa svojom metalskom pozadinom. Došao jednom kod Sonje Perić, sam je ona predavala prva. I uzeo ono, ne mogu sjeti što su svirali, neku Beethoven ili neku sonatinu, nešto se dogodilo. I uzeo ja to, seo i na B-flow. U 250. Dolazim na čas, sad ću ja ti pokažem. Spražim ovako, sedi ovak, gledam, sve sa toga koliko je to sranje što ti sad uradio. Zašto, koji kurac jebate kao? E, ali vidiš,
u ovoj situaciji postoji vrlo logično objašnjenje koje mi je dala, nije kao ovaj programer, nego kaže, zato što to treba da zvuči ovako. Tap, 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 i odsvira ga sa artikulacijom, ispravno. Kada vidiš, ovo je ovdje na legato, ovo je bilo delo za orgulje, pa je zato ovdje ovako, ovako. A onda su dodali ovo, ovdje treba da bude akcent, ovo je stakato, ovo je legato, ovo je ovako, ovo je tiho, ovo je glasno, i odsvira ga kako treba. Iako u fazonu, jebeš ga jeste. Ono je baš kurac, kada si ukucao u telefon, tada su telefoni imali ono što kucaš melodije, 16 da, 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 da. I da, da. 16. Monofone, da, da, da. Monofone. Da. Je bukvalno tako zvučalo to što sam ja svirao. I onda sam skontao da postoji cijela jedna dimenzija ispod toga koju većina, cijel moj gitaristički svet do tada u stvari, ne poznaje. I to je nešto sa čim se dan danas pokušavam da rešim neke probleme koje toga. Jer imaš problem smanjenja dinamičkog opsega čim si uključio pojačalo, a da ti ne pričam kada uđeš u drive i u clipping i tako dalje. Tako je. To je pakao, znaš. Kako doneti klasičnu muziku, glavni problem je u stvari u tome kako doneti tu dinamiku i to je veliki problem. A znaš što je još veći problem od toga? Treba ti jako skupa oprema da bi mogao uopšte da razmišljaš o tome. Da imaš takav izražaj i artikulaciju i dinamiku. Što sam tek skoro postavio? Jebi ga. Ali eto, krenuti neke stvari i tu sam krenuo da ubacujem u sve što sam vežbao do tada. I ovo što je ispričala ona. Sve što radi, neka bude, ako se svira del, komad, neka se svira komad. Ok, slušao sam ja kad slušaš gitaru, kako se šta frazira. Provodio sam sate, ono sedeći svirajući vibrato na zavijenom tonu dok mi ne zazvuči isto kao Gary Moore. Aha. I pa kao za komšije. Kasnije iste večeri. Jer stvarno je jebeno. Kad sećam se, kad nisam to znao da uradim, koliko mi je trebalo meseci jebote po ceo dan da sediš dok ne dobiješ taj vibrato da bude takav. Pa onda imaš onaj vibrato od Erika Claptona koji je drugačiji. Pa imaš onaj Noferov, onaj Drahtando. Pa imaš BB King of Drahtando, onaj drugačiji. I to sam sve kupio, ali to ne postoji. To postoji na gitari, ali nije jedna od osnovnih muzičkih mera za sve instrumente. Ono što ti klavir daje, jeste zapravo ono što mora da može na svakom. To trajanje, dinamika i artikulacija, znači kompletno. Sve te stvari koje sam skidao kad sam imao 16-17 godina, ispostavio se da sam mnoge svirao pogrešno godinama. Nabavio sam u nekom trenutku ozbiljne monitore. Prve. Kao monitore, već prve monitore koji su bili onako ok, već tu počinje razlika. Posljednjih par godina od kako imam ove fokale. Da, da. Mnoge stvari ne čujemo, mi smo slušali muziku na mnogo lošim sistemima kad su bili. Tako je. Ako si imao muzički stup, bilo kakav, a ne radio ili kasetofon imali, ti si već bio car. Jeste. A kamo li da imaš neki vrhunski hi-fi u kući, to je baš bilo retko. Te marancove kutije na kojima sam slušao muziku su me koštale toga da sam recimo prvih, dobrih prvih, neko, ono, 10 maltene godina dok sam ono, profesionalnog bavljanja ovim, uporno pravio pogrešne farbe sebi. Zato što sam slušao na sistemu koja me manjka visokih, koji ima rupu u srednjem na jednom mestu, koji je asimetričan čak. Posle kad sam krenuo da pravim projekte, da miksam, nikako nisam mogao da zabodim što treba, jer mi je u sebi glava navikla na taj zvuk koji nije tačan. Jasno. I naravno, separacija zvukova. Kao da nije dovoljno dobro što nisu sve miksađeni u Americi baš najbolji na svetu. Naravno. Niti svaka stvar može da se smiksa savršeno. Mali, protiv toga je audiofilska muzika u kojoj se sve razaznaje. Imaš mnogo toga mjesta gdje je doboš negdje udario i jebi ga, poklapa se sa gitarom i ne čuješ, niko nikad neće čuti taj ton koji je tu odsvirao. Sada ono dolazi strašna i šokantna istina. Imali smo još jedan dobar predmet u Stankoviću, to je psihologija u muzici. Mehanizam opažanja, mehanizam stvaranja, mehanizam dopadanja. To je jedna od najstrašnijih lekcija od svih. Mehanizam dopadanja te govori zašto ti se pesma dopada. Ukratko, uslovljeno je 90% svega što se dešava nakon, osim onog toga kao ličnog stava, to je uslovljeno prethodnim iskustvom. Još strašnija stvar je da je tvoje stvaranje uslovljeno prethodnim iskustvom.
Potpuno sam ti prekinuo sad ovaj koncept priče, izvini, molim. Da. Znači, to, hoćeš da kažeš etiketa, rock, narodnjaci. Ja u životu nisam čuo narodnu pesmu. Da. 80-ih si da imao porez na šund. Ok, pekinška patka je bila pod njim. Mislim, zbog imena. Ali kao sve što je nekvalitetno i što je šund je podlegalo porezu na šund. Južni vetar je bio zabranjivan i oporezivan. Zato što je jeziv, a u tom trenutku funkcioniše, ajde sad da ne imenujem, dosta nekih rock bendova koji zvuče zapravo jezivo, sviraju obrade za američke rock muzike, nemaju autorske pesme, prodaju ih ovde kao svoju muziku, bez naznake da je to obrada. Sviraju grozno, producenti. Evo, pitaj Sašu Habića, znači šta može da ti kaže, reći ti rad sa narodnjacima je divan, jer su to dobri muzičari, dođu na vežbanje, rockeri dođu, ne mogu da se sastave. Znači, raznih situacija ima u oba sveta, nema tu u startu. Ali ja sam ušao u to sa tom stigmom, ali kao, ajde, idemo, radimo. Kad sam završio Stanković, pričali su mi o džezu, Americi, klinicu, palcu, pokušao sam da odem na Berkeley, dobili smo neke stipendije dobre tamo, jako dobre pohvalne kritike, bili smo Peca Kozomara, ja, Marija Blagojević i Marko Fabri smo išli. Odrali smo tamo, najbolje smo prošli ono kao i ekipa i pojedinačno svi što su došli, kao jebali smo Kevu. Došli kući, sagli na papir, tebra pa ono karta napred i nazad, stan kod Španaca da te grickaju miševi, ono kao za prsti, ono $600 mesečno. Mm-hmm. Mnogo skupa je, to znaš kao. Yes. I ostalo smo tu. Ja sam radio neki posao, održavao sam neke lasere, neke nove tehnologije kao nekdo neku firmu. Radio sam u firmi par meseci, bilo mi je jezivo. I onda sam skontao, vidi, svirat ću narodnjake, nek budem blizu muzike, šta god, samo da budem blizu muzike i da budem uz gitaru. U tom trenutku se negde javio Vuk. U svakom slučaju, prve tezge su bile, poslao me Vuk, naravno. Opet zvao me neki njegovi ortaci sa akademije, on u tom trenutku bio već upisao, mislim, kompoziciju. Ja nisam, nastavio studiram, pošto nisam otišao na Berkeley, za Španiju mi nisu dali vizu. Upisao sam se, položio prijemni, uradio papire, platio školarinu, nisu htjeli da mi daju vizu. Pa sam popizdeo tu i ostao ovde, neću da studiram, nema veze, ajde ovo ćemo da radimo. Da se snimi promo nekom svadba bendu, neki orkestar Vivo. Kao, bolje idi svira s njima, nemoj da im naplatiš, kao vaši, ajde. Daju oni meni spisak, ja uzmem spisak. Uzmem notnu svesku A4, ovako debelu. Popišem sve foršpile, napišem lead sheetove sa akordima, forme ispišem ono kao A, B, C, A, B, A, foršpile napišem sve sa sve trilerima kao onim precrtanim noticama malim, sve raspišem. Da, da. Probe, dolazim ja na svirku, otvorim, stavim pult, otvorim svesku. Mila je kad je ona počela da svira, znaš koliko ga jebe čime ušta, normalno, samo zatvorio na svesku. A džaba si sve radio. Džaba ste krećili. Strašno. Koliko god ne. Dugo mi je trebalo da skontam što treba da radi, kažem. A tu sam upoznao i Kumice Bambija i prvi estradni posao veliki ovaj, sve preko bubnjara koji je tu svirao, Gordana Lok. Tu sam proveo neko vreme, to je bilo onako, eto, svirali smo. Sad je taj, tu je jedan od jačih svadbarskih orkestara kao u Srbiji. U nekom trenutku stojim s Artakom, sa Mišom ispred tramvaja, Žigolo tražio gitaristu. I kao, evo ti čoveka, važi, ja dođem na probu, kao, dojem mi spisa koliko ti treba, ja kao, iskreno, pa treba mi, ono, kao, 5 dana da bi sve bilo tačno, opet uradim sve u bocu, znaš, dođem tomu, ko vidi skino pesme. I gde mi je bilo super, to je bio rock band, i tada je Vrana živeo samo od svirke. Sa ženom, detetom, trudnom ženom i detetom i baš se trudio oko toga i imali smo i posla i ja sam se ucijelio od Gaja. Znam ja Gajbu, živio s devojkom, kupio auto, sve ožigolo. Tad je to bila firma, ozbiljno. I imao sam Sinišu, Jovića, na bubnju kad sam ušao tamo. Tako da sam imao s kim na pauzi da idem i da vežbam u magazinu. Siniša ponese pad, možda Siniša ovaj uvek ima one mali padići u džepu i paliće. Pauza u tramvaju, mi u magazin Siniša izvodi punk, pa Siniša 168. Za ovaj demonci sviramo, važi, idemo na bine sviramo. Sjaj.
Dok mi nije otišao Siniša, posle sam morao počnem da pijem s ovima i da onako... Tako si postao alkoholičar. Ajde to ime, ustranje. U nekom trenutku Žigo je počeo da radi malo slabije, a mene su porasli apetite za lovo. I ja sam odbijao dosta poziva tada. Jer mi je stvarno bilo, da, jer su mi dragi ti ljudi, u kontaktu sam sa njima. Ekipa smo. I bilo mi je žao to da napustim. Ja sad pazi, meni je situacija tu. U tom trenutku već mi imamo kredit u Švajcarcima za Gajbu, jedan. Ja imam keš kredit u Raiffeisenu, jedno 15 soma. Nije dobro, znaš, kao nikako. Već smo, kao vratio se Gajbi, sredio i uđe mu, zvao se Flashback Band. Isto, tezga priča, ali gradska priča, ima pomalo i narodnjaka. Koji, znam to, ono, okvirno, sve je tu u redu. Koji je trajao neko vreme, onda bez ikako vidljivog povoda, šef orkestra napravi neki pičvez i to sve. Ode u pizdu materijalno i ostane potpuno bez love. Pri čemu sam poklekao bio umeđu vremena i upisao Akademiju lepih umetnosti. Kako to svira klincu? Ok, ja bio tu dačo, ali sve ostalo, mislim, kao ne. Bitno i neke povremene, išao sam na zamene svuda, ostao bez love skroz, baš mi je trebalo para. Zovne me, pa da, prošla već dovoljna godina, možda se priča normalno. Zovne me ovaj bubnjar, ovaj Gordon. Kaže, Tebra Sale neće da svirate više s nama, ajde sviraš s nama. Pazi, meni je trebalo ova straša. Ja sam Saleta sreo mjesec dana pre toga, u tom trenutku seka bila aspirin. Znači, kakva ceca, kakav klinac. Znači, to je neshvatljivo šta je to bilo. To sam samo jednom video posle. Posle nije takvu pomamu, znači, ono, kao i takve ljude, takvu publiku. I znam da sam sreo Saleta i rekao mu u Mitrosu, kao, jebate Sale, što mi je drago što se dobio toliko dobro šljaku, jebate, ono, kao, baš mi su iskreno, kao do jaja, jebate, kao super fora. Ovaj me zove, ali lova kao, ne pa da mi na pamet, neću jebate. Ovo mi je ortak što treba da je njega dao, ono, kao. I znaš što uradim, uzmem lepo zove Saleta. Ko Sale spremaj ti otkaz. A Sale kaže, neće oni meni spremiti otkaz, nego ću ja dam otkaz, da ti ćeš dođu svijet. Znači, ispusti drugar do kraja, a on je to iskoristio na pravi način. On je ispusti sveći drugar, da. I onda je on prihvatio poziv od Tropika i otišao u Tropiku. A ja sam došao kod ovih i to je sad, tu trenutku sam se oženio sa prvom ženom negde. A je li to tvoj prvi, u stvari, angažman sa prvom, da kažemo, zvezdom? Nije. Prva je bila Romana. I Romana je potpuni jebeni mega car. Sa Romana sam spirao još dok sam bio u Stankoviću. Tu sam cimao Sređana Tanaskovića, Vudija i Bambija, naravno. Svirali smo nekoliko koncerta, sa njom ona nas uzela kao potpune klince. Koji brijemo mi sve to što radi. Da, da, da. Ono, očigledno, nemamo pojma o čemu se radi. Da, do jaja, ajde idemo. Znaš sam negde fotku prekidan. Ja sam bio toliko zbunjen, toliko prestravljen od tim situacijama da je bilo... U nekom trenutku počinje kabel, nešto da mi krači neki Korg AX1000 game, one boje grozne. A pored telefonska govornica, ja skontam vjerovatno vuče neki kabel, loš neku indukciju. Kao stojim i sad kao gledam šta ovaj svira, šta onaj svira, gde, šta je. To nije baš koncert, kao što se ti zamislio koncert, kao što smo svirali sa školom koncerte kad imaš note i to. Da se okreće žena i kaže, prsten je zlatni lanac. Šta bre, koji kurac? Znači, to je tvoj uvod u kafanski život. Ja toliko zbunjam da mi ovaj dolazi i poslije kaže, sliša, nije u redu što se nadrogirao prije koncerta. Sjajno. Neko blet, evra, dezorijenti sam. Izgleda se odnio od života. Strašno. To je bio nešto od 19. Znači, to je u stvari bio prvi. A to sa Sekom, kad si ušao, to je u stvari bila prva, da kažemo, velika, prava turneja, je li tako? Da, prava turneja i ozbiljna šljaka. I kao nešto što je meni tada bilo, smešne su to pare. Pazi, iskreno. Naročito u odnosu na
na to što je to u tom trenutku bio, ali meni je u tom trenutku, dobro, devalvirala je lova, među vremenu benzin je kupio. Ja sam tada za, tad je benzin bio nešto toliko da sam mogao za pola dnevnice natočim pun rezervoar, nešto ne mogu se, dnevnice ne gaže. Pazi, u startu mi nije bilo dobro i nije bilo zdravo. To znači da ti ekipa baš nije bila najsjajnija, je li tako? Ljudi umeju da guraju, da vide dokle može da uđe. Znaš. I bilo je to svačega, ne, bilo je mnogo i dobrog drugarstva i divnih scena i sve, i sve što sam tu proživao, mi smo amatori radili, to se nije ponovilo. Nisam nešto strašno zarađivao, ali smo mnogo, jer gaže nisu bile velike, prvih par godina, posle smo dobili neke povišice, dobre, od kojih sam otplatio taj manji kredit. I bio miran, mirniji mnogo, ali kao ovaj veliki stoji dalje, ali kao, znaš, uđeš u kombi u maju, bukvalno, i izađeš iz kombija u septembru, onda ulaziš u avion. Gde onaj špic sezone, tada su ljudi dalje slušali, opet zabrali su se na drugačiji način nego danas. Znači, nije postojao MC, nije postojala svirka na Matrice, nije postojao playback u te vrste, postojala je svirka. Samo, ako hoćeš da imaš pevača koji izvodi muziku, imaš pevača, imaš aranžer, još dalje su bili aranžeri aktualni, da. Ili ko je malo veći, ili ko će pokaže da je malo veći, on ima band. Mm-hmm. I počeli su oni krateži. I mi smo na kraju svirali najveći deo toga kao trojka, kao bubanj, klegatura i gitara. I zavoleo sam jako taj sastav zbog toga što smo bili u stanju da izvedemo tu. Potpuno je fleksibilno. Ne postoje tri čoveka koje se dogovaraju o tome šta će da se desi. Harmonski, melodijski. Samo dvojica. Jasno. U startu sloboda neograničena. Mm-hmm. Imao si mnoge dobre sastave kao Dorse. Jimmy Smitha recimo obožavam, pošto eto sviram džez i sviram gitaru. Gitara je u džezu kao neko 13. prase. Tako. Što kaže Miša Krsić, džez sastav sačinjava bubanj, bas, klavir i ne daj Bože gitara. Kao. I kao Jimmy Smitha sam slušao dosta, to je Hammond Trio, on svira orgulje, bubanj i gitara, svira sa Vesom dosta i to je divna muzika. Seka Aleksić. Te vrat, 45 datuma od 2 meseca. Znači nisi bio kod kuće? Da možda zamisliš to uopšte. To je kao letnja takto. Ne, ono kao, budim se u nekom trenutku u kombiju, dižem glavu, mamuran, gledam kroz prozor, tražim tablice od kola. Da vidiš gde si. U gradu, jer nemam pojma gde sam i gde treba da budem uopšte taj dan. Da. Zna možda vozač, ali on je van sebe, on više ovako gleda. I mi, kad je toliko sprženo, ni mi ni ona ne spavamo u tebra. Spavaš u kolima na putu jer imaš turu da bi iskoristio sve dane. Tipo lupam. Paraćin, Var, Banja Luka, Makarska, Cazin, Ohrid. Au, bravo, mater. I to sve tako. Čekaj, jel ovo zašto si mi ispričao, to realna tura bila sad ovo? Ili si to sad smislio? Pa jednom se desila baš takva. Ne znam baš da li je bila Banja Luka. I nije bio Cazin, nego Bihać pred Ohrid, ali da, to je bio. Pa, no, tvoje materijski. Pošto lik nije podneo na vreme papire, pa nije prijavio koncert. Kao, nosi pasuše, vadi ovo, ona traži, klinac pauza. To su neka jeziva stanja, kao budi se, dižeš glavu. Ako na kurac njega se na primorju da ima svih tablica, pa ne možda provališ ni po tome desi. Vozač otišao negde, nije tu, razumiješ? Mi gledamo kao panika na svata, tebra desmo. Koji je dan, ne znam, nemam internet, ono kao, koji, da, ne znam, da. Koja svirka dana, znaš? Da. Sjajan. Strajuću. Prvih par godina, gdje god se pojavila, ako je bilo ispod 2000 ljudi, to je bilo... Doslovno svirke čovek uspe nekako da dođe do nekog od tih menadžera, ovaj, koji rade po Bosni, koji mu završi akciju, naplati mu... Čovjek stavi ispred kuće onu PTT kabel u žutu traku, ogradi jedno pola hektara, zovne ovog ludaka iz Eda iz Sarajeva, Edo donese binu i, dva, i dupli X na dva, nekako izvedu struju, ako osigurači izdrže.
desilo se da je pukao, da je, da je izbila trafostanica u Fojnici. Trafostanica za ceo grad. Je pukala to od, od razlasa od koncerta. Strava, odlično. Znaš, kao, ko, bukvalno čovjek stavi na livadu u ogradi, jasno, da. Naplaćuje ulaz i tu dođe po 5000 ljudi. Ne znaš odakle, izlaze devojke na štiklama i žbunja. I gde god se pojavimo, to je ludilo, tako da došao Michael Jackson, da će danas rastrgnuti, sadaži da se bine bukute za nogavicu, jebote. Nerazumljivo, jebote. Kao nisam, kažem ti kao, nisam to posle video. Kao koncerata velikih i to sve, da, ali ovu masovnu histeriju i to, kao kako je bilo tada, to... Kažem ja sebi o tom kombiju, Debra, ovo je najbliže što ću ikada u životu prići spoto Bon Jovija. Paradoksalno, ali da. Ali istinito. I šta kažeš, i sa Bajom si to doživio? Kad su bili snovi od stakla, one godine. To je bio je u XU, onom u Prijedoru. I još ne mogu sretiti gde je bilo, ali to je ista ta atmosfera. Kao. Ljudi se ono tuku, duđu unutra, prepuno je vrište, svi kao... Ovo ostao sve, on kao bolje, lošije, sve je to okej, okay, ali kao ovo je... Stadion je ludilo. Kad sviraš takav posao, to je kao da si otišao na Mars, ne na brod. Isti djavo, kao boot gig. Nema te nigde. Ti toliko puta ispališ ljude koji te zovu na zamen, jer ti ovi ubacaju svirku dan pred svirku, da na kraju svi zaborave da si postojao i oni što su te zvali ne žele da te klevete za ovu, jer postoje mogućnost da ćeš izjebati. Jasne. Za 4 godine toga ti si izgubio sve pozicije i krećeš potpuno od nula što sam ja i uradio. Mm-hmm. I hvala Bogu, na tome ništa bolje nije moglo da mi se desi, razumeš. Zašto? Prvo, malo prostora za razmišljanje. Mm-hmm. Drugo, negdje u to vreme me Kumić doveo kod Kona gde smo radili Prvi glas Srbije, prvu sezonu. Trebao da se rade matrice, nisu uspeli, pošto tu se radilo baš onako krvnički. I studijskog iskustva sam pre toga imao, ali mene nešto mnogo, snimao sam povremeno. E, tu sam pao u vatru, dobro. Tu smo radili, nije sve emitovano što smo odsvirali, jer nikad ne znaš koji će izbacivanja da ispadne, ko neće, da će ići neki ono, rezervne pesme ono, za duele i to. 25 pesama nedeljno smo u nekom trenutku snimali. Bro. Matrica koje treba da budu žive matrice. Bambi nakuca bubanj, odsvira bas, ja odsviram gitar, German klavijatura, to su me zvali jer nije mogao da se ispuni kapacitet da, da se odradi sa, sa, to, sa manjim brojem ljudi. To. I tu sam upoznao njih i upao u tu ekipu, gde mi ono kao sam ostao tamo nadalje, pa sam na kraju neke pesme počeo da pravim, pa sam prodavao tu, pa sam počeo da se bavim i ovim malo više, zanimalo me od uvek. Kao i studije, produkcija i to, ali za početak naučio sam tu kako da budem bolji gitarista, prva stvar. Znači, produkcija mi je dalje zanimljiva, mi je to, ali nije to moj posao, to mi je treći zanat. Ja sam, prvo sam svirač. Kad treba da skineš u bocu 25 pesama nedeljno i da ih odsviraš as is, kao iste boje, iste frazirung, svačega se tu zalomi. Da preslušaš i da zanaliziraš sve te aranžmane, da sedneš i da spakuješ to, da odsviraš tamo. To je ozbiljan skok, otrom sam spavali u studiju neko vreme. Ali tu sam ispekao doba zanat. Tu sam negde i svirao, počeo da sviram sa Kanačkim. Posao me, bio sam kod Dače. Neki njegov učenik nije mogao da ode na svirku, da oni u nekoj vinari i kao sviraju neke instrumentale. Ja odem tamo posle nekog giga sa Millennium Bandom s kojim sam svirao tada. Dogo je, mislim, nek se ne naljuti niko od kolega ako sam zaboravio da ga pomenem, ali stvarno je bilo desetine i stotine, znači ono kao stvarno ekipa sa kojima sam nešto radio. Koji su isto stravali. I kao bi posle svirke sa njima dođem na svirku sa Kanačkim, upoznajem čoveka, uđem u vinariju, zdravo, zdravo, šta ćemo, ajde, Black Orpheus, ajde, no. Cap, cap i krenemo ovako. Mm-hmm. Tog trenutka da sviramo isto kao što sviramo danas. Kad se najdeš, gledam čovjeka ovako, ništa mi nije, ovako, pogledam ga, gleda on mene, kao, brate, je li ovo normalno? Nešto. Znači, samo se desilo. Ne znam šta, samo se desilo, znači, kao imamo taj klik i meni stvarno toliko volim da svira sa njim. Sad smo snimili, najzad smo snimili prvi album, pošto smo, krenuli smo u te turnejice, to me u stvari zanima da radim svoju muziku, da sviram.
krenuli smo sviramo prve festivale u inostranstvu, sad smo bili u Istanbulu, svirali smo jedan od najvećih evropskih tamo, Agbank. Vratili se ovdje, spakovali album. I sad tražimo izdavača, pregovaramo, da vidimo gdje ćemo, šta ćemo. Imali smo i na onom mom albumu što se snimio pre toga, dve pesme. A tu autorsku priču sam ja želeo od uvek, jer sam to još dok sam bio sa Sekom, sve je napisao na papiru prve pesme. Neke sam i snimio, neke dve, koje su na kraju sam ih stavio na album. Mi smo maštali o tome kao taj side man, kao taj posao, da sviraš koncerte i da budeš studijski muzičar. I to smo Vuk i ja mislili kada smo govorili o tome. Ali to ste u suštini, koliko ja vidim, i uspeli na kraju. Pa, hvala Bogu, da. Ali... Što znači kad čovjek veruje, kad radi, kad se trudi, kad je stvarno živi taj život, evo, ti si primjer da može da izdržava porodicu. Znaš, kao nije sve ni do kvaliteta, treba ti i sreće, kao da, što, treba da se sklope kockice, treba da budeš pametan. Ja sad kada pogledam, sad kad pomislim na sebe iz vremena kad sam upoznao Kona, recimo, iz tog perioda, to razvod, i posle toga, čak i ta faza između, kad pomislim na sebe od pre 5 godina, ne pre 8-9, nego kad bi startovao sebe da pričam o nečemu, opalio bi sebi šamar i rekao, vidi priča s nekim drugim, nema vremena da slušam gluposti. I hvala Bogu i na tome. Nadam tako se je. Da ću za 5 godina isto tako da kažem za ovaj trenutak. Jer sam bitno, znaš kao, drago mi je, sam skontao da treba skontati koliko si glup. Dobro, ako to tako formulišeš, da, ima pa, smisla. Uvek može bolje. Kao, uvek istina. Može bolje, uvek može biti pametniji. Uvijek možeš shvatiti stvari na nekom sljedećem nivou. Tako je. Sve je kao i šljaku i odnose među ljudima i to. Sad, kaži mi koliko ti je to bilo recimo bitno i kako si to iskustvo primio? Pa kao što vidiš, ja sam i dalje malo čudan i asocijalan tip. I kad se raspričam, pričam, ne obraćam pažnju, ono kao pretarao sam, izvini. Nije, da. Super si, ne, super je, ne bi rekao da si asocijalan. Pa nisam potpuno izbaždaren, nisam, čudan sam malo jebik, znaš kako. U nekom trenutku sam morao naučiti dovoljno ljudima, ne da bi manipulisao ljudima, nego da me niko ne bi ujebao. Jer takav je opet posao, da znaš kao, mnogo je lako prevariti ljude u ovom, zbog svega onoga čemu smo pričali malo prije. Neko, sve ovo što ti ja radimo i zašto živimo, vidi samo kao laku lovu. A kao i sa svim pričama o moći. One koje je najviše želi i one koje je najmanje treba da je ima. I redovno ćeš nailaziti na ljude koji odmeravaju da vide šta mogu i gde mogu. Drugo, da ne bi dolazio u nesporazume i da ne bi neke drage ljude koje ne bi trebao da izgubiš, da ne bi izgubio zbog toga što se niste razumeli oko nečega. To su te veštine kao koje su bitne. To sam pomalo naučio i to mi znači dosta, znaš kao. Da umeš da skontaš zašto je neko rekao nešto što je rekao. Jer jebeno je naročito u ovom poslu gde su ljudi stvarno specifično je. Prvo, nema plate bez proizvoda. To je prvi. Pritisak je ogroman uvek. Nikoga ne zanima da li si mrtav ili si živ i šta imaš kući. Uvek moraš da budeš najbolji. Sa isto produkcija i studio, time se isto malo bavim. Psihologija razgovora sa kupcem je nešto kao što je... Ne da bi ti prevario čoveka, nego da ga neko ne bi prevario podvuk od tebe. Jer svi imamo svoje slabosti koje nas... Ne samo ja, i onaj koji radi samo ima slabost koja će njega možda ujebati da ne bude tu samo, nego da bude negdje drugo. Ti si krenuo sa pričom Prvi glas Srbije. Priča, kao bilo je toga. Ali tu je krenula ozbiljna peglanje, tu sam se ispekao. I onda si nastavio taj posao, jel? Počeli su ljudi da te zovu i ti sad uporedu sve radiš. Počeli su da me zovu i da kontaju da sam okej i ja sam zaista bio sve bolji u tome, jer sam shvatao šta je bitno i šta nije bitno. I sada pokušavam da to... Drugačije se svira u studiju, drugačije se svira na tezgi, drugačije se svira na koncertu, drugačije su mindsetovi skroz. Sad pokušavam to sve da pomirim i da sve to zajedno bude jedna ista svirka. Znaš, kao da bude živo u studiju kao na svirci, a na svirci da bude precizno kao u studiju. Tako je. To je druge stvari su jednostavno bitne, znaš, kao na svakom mjestu. Jer, ono, kao da se ne lažemo, na kraju dana svi smo mi zamenjivi u svakoj akciji da se pojavljujemo, osim tamo
Da jebi ga, piše ti mene postaje. Što se tiče, znači, daljeg toka tvoje karijere, ti si u tom trenutku, jel, počeo da radiš u studiju i da li su se dešavali neki novi pozivi koncertni? Šta radiš sada? Pa da, bilo je. Bilo je razne stvari. Ti si me recimo zvao za ovo sa Gocom, s kojim sam ovaj, do skoro isto kao smo bili na Goca Tap. Zvao me bio Raša za to. Što opet sam shvatio ja nakon trenutku da ne mogu da postignem, jer mi je bio ovaj maj je trebalo da imam. U decembru sam imao 30 svirki. I snimanja preko toga, znači preko dana. Nisam stao sekunde jedne, ma je trebalo da bude potpuno ludilo. U junu kaži, treba... kaži mi, kad imaš 30 svirki, da li su to zamene ili su to... Da li to si su raštrka? Ili su neke stvari gde sam ono kao normalno, ili plus zamene. Imam reakcije, ja odem s Dadom Glišićem svira. Mm-hmm. Imamo radne, on se vam radi radnim danima po BG-u. I tu smo nas dvojica i tu su mi kao već tri dana, kao znaš, to i to računam isto. Mm-hmm. Jasno, jasno. I to je zanimljivo, vrlo zanimljiva svirka. Ali imam sa Dajanom te akustike neke. Ništa tu ne je pretjerano glamurozno. Ali opet, meni više, to što smo mi kao klinici mislili da je glamurozno u tom, u toj estradnoj svirci, ja više ne opažam tako. Mm-hmm. Tako. Kažem, možda... molim te, obrazloži nam zašto. Možda je to moje zasićenje neko, znaš, kao samo. Ali prvo, znaš, to nije ono što sam ja mislio da jeste. Kao, zašto te to loži? Prvo treba da sedneš i da postavi. Ja sam sebi postavio niz pitanja s kojima, vidi, neće se mnogi složiti. Možda ja nisam u pravu, ali... To je moja subjektivna realnost i ne dam je nikome, kako ti kažem. Jasno. Ne pravi toliku razliku, najčešće na većini tih svirki, zaista ne pravi razliku da li ću, kako ću ga odsvirati. Neću doprineti dramatično tome da bi me to ložilo. Mene i dalje, hvala Bogu, loži me da je dobra svirka i da uradim nešto dobro. Studio mi to daje. U studiju šta god sam si osvirao, jako je bitno šta si uradio, mnogo je bitno da li si 2 milisekunde odsvirao neki ton kasnije ili ranije. I sve to moraš da držiš u glavi da radiš namerno, da bi na kraju postigao utisak ne mašine, nego vrlo namerno kontrolisanih emocija. Tako. To je, ludilo me loži to i mnogo volim kad snimam. Rešenja, da ti ne pričam ovo ono kao i to, jer i kad dođeš da snimaš jednom od... 50 slučajeva se desi da ti dobiješ na papiru što treba da sviraš. Ti tu dolaziš i malo te ne aranžiraš, kada se nalažem. Dakle. Najčešće. Ali... Svi... E, kaži mi, da li te zato ljudi zovu? Zato što su sigurni da ćeš ti uraditi ono što su oni zamislili? Ne razmišljam o tome na taj način. Mm-hmm. Meni je bitno da ja sebi, ono što znam, što mogu da vidim, da ja budem zadovoljan time kako sam ja što uradio. Jer volim da uradim stvari dobro, volim da budem dobar u tome, volim da to napreduje, nerviram se kad ne valja. To nisam ni ja kao najhladniji tip koji dođe i... Nisam taj tip koji dođe iz jednog take-a sve izbaciš, onda kao i boli me dupe šta sam odsvirao. Desi se da bude brzo, desi se da bude sporo, zavisi šta je zadatak. Znaš, kao je... Tako. Opet malo gledam, malo razmišljam i kao aranžer kad to radim. Razmišljam malo i kao miksađer. Znači, ne mogu da dođem i da ostavim traku i da čujem, jebate, ovdje iskaču visoki katastrofa na svakom trećem tonu, nešto izađe neki plink. Kad bude došao čovjek da miksa ovo, morat će da radi ovo, ajde da ga ja presviram ponovo da to bude. Jasno. Jasno. I tako neke stvari. Sad, nemam pojma zašto, ali hvala im što me zovu. Pita si me zašto nije glamurozno ovo. Mm-hmm. Pa prvo, ne zadovoljava moje apetite za tim. Prva stvar. Druga stvar, lova koja se tu pravi, više nije zadovoljavajuća. Za mene sa kreditom, porodicom, četvoročlanom i kao prohtevom za normalnim životom. Sad tu imam s jedne strane kolege, sam među vremenu imao tu sreću, kažem ti da moram da počnem da sviram narodnjake i da ne odem u Ameriku. Jer mislim da bi ostao glup kao tocilo.
za muziku prvo. Ona Južni vetar, u kome smo pričali kao šundu malo pre. Kad sam sedao i preslušava malo poživije, ja sam sedem i slušam, sa zadovoljstvom slušam tu muziku. Slušam i Sava Radosinovića sa zadovoljstvom. Slušam kako Kemi svira harmoniku, jebe mu mamu. Koristi jako sličnu građu kao Ingvi, recimo, i sličan frazir. A ovo je na tom nivou. Južni vetar, sedneš i poslušaš, to ima mnogo više muzičkih informacija. Ima nedosta aranžmana koje podsjećaju na Return to Forever. Ima dosta aranžmana koje podsjećaju na Weather Report i koji koriste čak neke iste aranžmanske poteze. Neke fraze, neke progresije, neke stvari. To je strašno zanimljiva muzika. I bogata. A ima također, s druge strane, dosta narodnjaka koji su sranje, a ima dosta rock muzike koja je sranje. I koja je previše prosta, loše odsvirana ili grozno zvuči ili šta god. Znači, to nije više merilo. I kolege koje sam sretao usput, sad zaista nema veze koje iz koje pozadine. Bitno je kako sviramo, kakva nam je interakcija i šta radimo. Jesi ti okej tip? Tako je. Jesi dobar muzičar? Kao... To je potpuno druga slika od onoga što koja je bila kad sam ušao u ovoj. Mislim da je to stvar u kojoj sam najviše obogaćen cijelim tim procesom. Ta širina. Jer bez širine ne možeš da shvatiš pointu. A kaži mi, da li širina dolazi nekim iskustvom? Pa, iskustvom, ali moraš biti otvoren za iskustvo. Mm-hmm. Ne možeš dolaziti na svirku i mrštiti se. Jasno. Moraš se zapitaš zašto je ovo što radim dobro. Što je poslije kad sam počeo da radim aranžmane postalo još dramatičnije. Mm-hmm. Strašna stvar, prošle godine sedim i razmišljam kako da napravim dobar trep. Jer se pojavila se mogućnost da se nešto proda, nešto što treba da bude trep. Mm-hmm. Ja sad treba da sedim, proces je. Sedim i puštam to što mi je na mnogo načina grozno. Dobro. I sedim i moram to da slušam dok ne shvatim koja je razlika između dobre i loše trep pesme. Mm-hmm. I šta je ono što je tu dobro, šta je ono što producent i sluša, a šta je ono što slušalac čuju tu kao dobru stvar. E tek onda kada shvatiš kako to šljaka na tom nivou, kada uspeš da shvatiš estetiku tog stila, onda možeš da počneš da razmišljaš o tome gde ću da nađem ovaj hi-hat, nemam ovaj dobo, šta je ovo, nije dobo, što zoveš tebra, znaš ti šta je ovo, imaš li ovaj sample, znam ko zna, sve ću ti pošaljem. To je u stvari... zatvoren hi-hat sa 808-ice pušten kroz phaser. Aha, da. I tako nešto, ne mogu se tim. Da. Ali kao u tom smislu moraš biti otvoren za iskustvo da bi te bogatilo. Ne možeš kažeš, ovo meni sranje, ja to ne slušam. Ok, nikad nećeš naučiti. Sedneš i slušaš, dok ne shvatiš šta to ljudi vide lepo u tom. Šta ljudi vide lepo u dvojkama. A kako izađeš iz sebe i onog svog? Ja volim to i to, a to ne volim. I uspeš da tim ušima slušaoca čuješ to lepo i da izvučeš esenciju iz toga. E, pa da, ne znam da ti definišem, ali jednostavno meni je to kao to je muzika. Mm. To je set događaja u vremenu, kao opet koji svi podležu istim pravilima. Ono i odnosima, teza, arza. Na kraju dana, ono kao sve što mi palamudimo s kompletne muzičkoj teorije, se svodi na ono odakle muzika jeste nastala. Od napetosti i relaksacije. Znači, da se manemo kika i doboša, da uzmemo samo jedan primitivni bubanj. Puls. Ima, nema. U vremenu je ono što je osnova. I to se sada komplikuje na 28 redova veličine eksponenata, eksponentno. Da. Ali u suštini se ne svodi na te stvari, to zaista sve šljaka isto. Znači, možeš da ga opažeš. Ako sam nekome dopalo, jer kada držimo one radionice koje radim sa Kanačkim, imamo sad projekat, idemo, držimo koncerte po školama i radionice, objašnjam to ljudima pomoću indijske muzike. Pustiš indijsku muziku, zaista indijsku muziku, ne McLaughlina, nego nešto stvarno njihovo. Ta indijac koji je ceo život odrastao slušajući tu muziku, on ne mora mnogo da se napne da bi shvatio tu muziku. Tako njemu je. To muzika. Njemu muzika nije evropska muzika. Tako je. On ne može da shvati finski metal.
Opet mi ne možemo skontamo tu indijsku i onda im pustiš indijsku pesmu, pa djece vi čujete muziku ovdje. Ne, a indijska je baš gada, zato što, ajde što nemaju skalu, imaju četvrt stepene, i što ni oni nemaju harmonijske ono, kao rešenja, imaju neke naznake nekih modalnih odnosa, ali možda. To je etnomuzikolozi, treba da objasne bolje, ali glavni problem je što oni nemaju takticu. Oni nemaju taktu. Oni imaju grupe od 2-3 koje ređaju, i oni to ređaju u krug beskonačno, dok ne dobiju, ako pokušaš da raspišeš to što su svirali, dobijaš neke razlomke 17 podeljeno sa 8. Da, da. 15 podeljeno sa 3 korena iz 2 r na kvadrat. I svaka 3 takta ti moraš da menjaš takt da bi se usklopila sledeća, jer nije isto od početka do kraja. Ne može da ga uvatiš ni za rep, ni za glavu, jebate, razumeš. Ne postoji obrazac uopšte. I to je ono što je kao glavna fora sa tim. I gde ti je prepreka. A to ima i kod McLaughlina, ima onaj da svira sa Gurtuom u Parizu, koncert gde sede i ovaj svira na tabli i oni pevaju. Da, da, konokova. Traje, da, da. Par minuta. I onda samo pauza, sekund, uzimaju instrumente i odsviraju sve to što su ono. Tako je. Kakvi su ono carevi. McLaughlin isto zanemareni lik koji je potpuno jebeni car. Da li imaš za kraj da mi kažeš neki savjet za nekog mladog ko tek počinje ili ko je možda veteran u poslu, a ti imaš neku širinu koja mu je možda falila, jel, kockicu? Pazi, ne mislim da sam dovoljno pametan da bi mogao da delim savete, ali ima stvari koje bi mogao da se, onako koje sam čuo od pametnijih, a pokazale su se kao tačne. Prva stvar, recimo Dača, kad smo završili školu, Marko je dolazio stalno sa nama, Fabri, na časove posljednjih godinu dana, da bi pokupio to što Dača priča na gitaristima. I zajedno smo svirali ispit, završili smo ispit, odsvirali divno i Dača mi je rekao, to je to, deco, sad znate, odlično ste. Idite napolje i svirajte tamo gde je muzika ili tamo gde su pare. Esencija. Malo nas je ubio pojam, ali da, svodi se na to da zaista, znaš, ako pokušavaš to dvoje da miriš, nije nemoguće, ali je to pakao od zadatka. Da. Ni uopšte nije ni blizu onoliko jednostavno koliko svi mi zamišljamo da bi moglo biti. Tako je. A u svemu tome je bitno da kao, ono što ti pričam opre kad se ne pitao za studijsko, shvatio sam, u stvari nisam uspio da se izrazim odmah, shvatio sam što želim da ti kažem. Ista je stvar kao ona, u stvari što sam ti pričao, onaj prvi moment kad sam vidio Gary Moore-a, sam skontao da u stvari to jeste ta ideja. Ja hoću da to zvuči, ja hoću da radim ovo, da ovo zvuči da ja. I to je to. I kada ti hvala Bogu, pa sam uspeo i dalje to da očuvam, a mnogo stvari ima svaki dan, znaš i sam, da poželiš da odbaciš sve opet iznu materinu. Zaista je ono što je jedino bitno, samo da zaista zadržiš u sebi to zbog čega si počeo da radiš, ako toga nema, da počeo da radiš nešto drugo, da radiš ovo na drugi način. Znaš, kad dođu učenici, pa kao, jer imaš dosta hobista koji vole da sviraju i pevaju. I onda pravog instrumenta pa u kafanu, pa šta ćeš, koji kurac tamo jebati? Sidi u garažu, nađi još 2-3 čoveka, tvog kalibra, sa istim shvatanjima, i napravite demo band. Pravite vaše pesme, neka budu sranje pesme. I neka sranje svirate. Nema veze. Znaš koliko takvih bendova je bilo na svetu? Evo Nirvana. Jedni od takvih su postali Nirvana, jebote. Tako je. Znaš, kao, nikad ne znaš da li ćeš ti biti taj, a i da ne budeš. Ti to radiš zato što ti je lepo, a ne zato što moraš. Tako je. Ne znam što da ti kažem, osim, hvala ti puno na ovoj čitavoj priči i što si bio tu sa nama, što si podelio razne mudrosti i neki drugačiji aspekt, neko drugo viđenje, da ne kažemo matematičko-naučno, koje je očigledno dominantno u tvom mozgu, to je jednoj hemisferi mozga, pomešano sa tim muzičkim. Tako da, nadam se ćemo pričati opet, još si rekao malo pre, za 5 godina, nadam se pre 5 godina, ali da ćeš mi opet reći, jo, šta sam onda pričao. Tako da, hvala ti puno i vidimo se.